Polaznici muzičkog Euterpa studija pod rukovodstvom Ane Aleksić-Šajrer, profesorke solo pevanja u Srednjoj muzičkoj školi Josif Marinković u Zrenjaninu, Marte Ronto, korepetitorke i profesorke Orgulja i Sanja Radišić, glumice Narodnog pozorišta, predstavili su se novobečeskim ališanima mjuziklom pod nazivom Muzikom kroz bajke. Neprevaziđene melodije Diznijevih klasika, prilagođene pozorišnoj sceni, jednako su očarali odrasle u sali, a koliko ljubavi i godine iskustva stoji iza ove uspešne ekipe, objasnila nam je profesorka Ana Aleksić-Šajrer. Dakle, vi ste danas ispunili svoj zadatak, publika reaguje, deca su prepoznala o kojim se bajkama radi i kroz koje smo mi to bajke danas sve prošetali. Prošli smo kroz Malu sirenu, Uspavanu lepoticu, Pepeljugu, patuljci su nam se zabunili i došli u ovu bajku bez Snežane, Lepotica i zver i Pepeljuga. Koliko dece učestvuje u ovom mjuziklu? Ovde učestvuje 27, znači uzrasta od 7 godina do 19. Mogu da kažem da je ujedno i jako lepo raditi sa decom, ali znači sve ih okupiti na jednom mestu, nekada ima i malo poteškoća, ali kada je ovako sad dođe izvedba predstave, onda vidimo da smo uradili u stvari jednu veliku stvar. Ja sam samo htela jednu stvar da kažem, znači mislim, ovo je bila moja ideja još 2005. godine kada sam radila u muzičkoj školi, mislim radim i dalje. Sanja je bila jedan od učesnika ove predstave i ta ideja tada potekla, mi smo to isto nazvali Muzikom kroz bajke, ali smo uradili znači neku kratku varijantu od 20 minuta za vrtiće i išli smo u školu 9. maj za decu sa posebnim potrebama. Se sećaš? Sećam se. A gde su deca još mogli da vide ovaj mjuzikl? Gde ste vi sve gostovali? Pa gostovali smo, prošle godine smo bili u Pančevu, pošto smo sa mjuziklom Mala sirena osvojili prvu nagradu na 7. Budi festivalu, gde je Danska bila generalni sponsor. Održavamo predstave u Zrenjaninskom pozorištu Toša Jovanović, tamo imamo probe, tako da eto to je. Uradili smo još jedan mjuzikl za odrasle, Hairspray, koje je bukvalno, da kažemo, onako možda u nekoj koprodukciji sa Narodnim pozorištem, pošto imamo kolege i sa lutkarske scene i sa dramske scene koji su s nama zajedno na sceni, naravno sve se uživo peva uz pratnju klavira, Matrice na ima. U borbi dobra i zla, na sceni Doma kulture našli su se brojni junaci poput Petra Pana, Grdane, Pepeljuge, Ružice, Male sirene i mnogi drugi, a ko se krije iza kostima i kako izgleda kada deca daruju deci, otkrili su nam junaci priče. Ja se bavim muzikom, idem u srednju muzičku školu u Zrenjaninu, dva odseka srednje škole i dva odseka niže škole, a ovde se glumim zver. Ja se ne bavim muzikom, ja sam gimnazijalec, a ovde igram kapetana Luku. Ja se isto bavim muzikom, idem u muzičku školu na odseku solo pevanja i ovaj predstavi glumim zlu sestru. Idem u muzičku školu na dva odseka dizajn zvuka i solo pevanje i ovde glumim maćehu. Ja sam išla u muzičku, ja sam završila osnovnu muzičku, svirala sam violončelo i završila sam 6 godina i sad sam ovde i glumila sam jednu od sestara od Male sirene. Kako ćete se odnositi iz novog veća, pretpostavljam da ovo nije prvi put da nastupate, poprilično ste u igradi, kako ćete se odnositi iz novog veća? Fantastično, evo mi smo drugi put ovde, prvi put smo bili sa predstavom Mala sirena, deca fina, kulturna. Da, deca su bila super, bili su mirni, učestvovali su u predstavi što je bilo najbitnije i nadamo se da im se svidelo. I vidi se da prate, da nije onako da pričaju i to što je i najbitnije. Rado ćemo doći opet. Da, mislimo da im se svidelo. Ja se zovem Darko i idem u muzičku školu. Ovde sam došla jer sam išla na glumačke sekcije i ovde sam našla mjuzikal i volim pevanje. Ja sam Vanja Milivojev, idem u muzičku školu već 4 godine, sviram gitaru. Na ovu sekciju sam došao pre 3 godine i do sada smo uradili već par mjuzikla. Ja u ovoj predstavi glumim princa. Ja se zovem Vladimir Aleksić i idem u muzičku školu dosta, po jedno 5-6 godina, ali sam prvo svirao klavir, pa sam onda prešao na trombon i tu sam video da sam mnogo bolji. Trombon sviram 3 godine i u ovoj predstavi sam glumio Patuljka Uču. Šta je ono što ste vi naučili iz ovog muzikla? Šta vam se najviše sviđa u ovom načinu rada? Pa meni se sviđa što uigrano radimo i glumljene i pevanje.
obostrano radimo sa pevanjem, razvijamo naš sluh, razvijamo naše glasne žice, učimo razne stvari u vezi sa glumačkim sposobnostima, razvijamo ih, to jest i to je to. Pa ovaj naš muzikal muzikom kroz bajke je poučan, jer na kraju sve, da se sve postiže timskim radom, onda ono kaže, kad se mi udružimo, pobeđujemo.